Литвы. Ne. Ali se lepo borim, ali. Čekaj, čekaj, pomeni se da prođe tamo. Ti to možeš kako hoćeš. Ajde mali, ajde. Opala. Evo ga, nekde oko 2 kg verovatno. Evo ga, došao na grbavu naravno. Puštamo ga da dođe opet. Opa. Pa snimaj. Moram jednu picture upaliti s njim sad, ovaj je lep. Sad ću ga slikati. Evo ga. Mali. Mali se jedan. Mir, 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 mir. Ne, ne da se, ne da se. Evo ga. Malo. Dobro. Evo ga. Opa. Pa na što smo ih to dobili, da ne vidim. Ne, ne Evo ga. Pa to ti kažem, zato. Tu da ide. Sam dva komada.